A u ljudi vlog. Idemo malo do grada, nismo dugo snimali vlog, bit će vlog. Pa ne znam, ajde, bit ćemo se. Vozimo se. A te ne smijem. Oje. Ne pitajte zašto sam iza, ova piza se. Ova je. Iza se ova utrpala napred. Znači, bože. Ali, mogao sam je s ovog tu što vozi isto. A ne mogu izać! Josipe! Ohoho! Joj! Da me pusti. O, ko gospodi? Opa! Idemo, pa, ženama, poklane. Al pa, e, tak. Ja prvi put na ovom kanalu. Hoš ti pucat na gol? Idemo na rekraću. Neki shopping ovu, no. Neki shopping, ja. Oj. Neki shopping, vada. Idemo malo u teti, u baby center, da su pelin. Kad naš Jozo postane čača. Joka napravio djete. Da. Čestitam. O, o, pa ja tebi čestitam. Ja tebi. Čestitali su si. Gdje idemo prvo, Teddy, a? Idemo prvo kupiti. Gdje idemo u baby centar? 5 milijuna, evo posebno. U baby centar pa u Admira, ali jel može? Može. Može. Svi like. Ajde, ja ćemo se. Evo ja sam trgovao nismo. Ko babe sa korpicama moramo. Još nije more, ljudi. Ono će uzeti. One... E, za djecu. Napuhanke za ramena. Ne, za djecu. Znam za djecu uzeti, evo, razbacujem se. Šta skupio? Razbacujem se novcima. Jesi to kupio, curi? Da, to evo, prik čeri svoj kupio. To će biti dovoljno, to će biti u redu. Ovo, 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 ovo će staviti da se. Može. I, da, to trebalo biti to. Gdje je ovo tu kup, malo se isprati. Šta da kupi? Šta da kupi? Ovo tu da se malo isprsi. Može. Isprsio se. Ajmo tu na božićni dio, Jozo, mislim da bio red. Pingvin. Ja tako volim pingvine. Pingvini su po zimi, zima je vezana za božić, ovo je božićni pingvin. Ko je košta? Ajmo, tu na lijevo, lijevo, lijevo. Čik, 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 čik. Ja, tam su kutije. Vam su omot, ja trebam omot uzeti. Ja ću skupa opet neke omot. A, ne znam, ja mislim... Moćmo, moćmo, zašto? Pa, ne možem, pada mi stvarno što da ja radim. Uzet ćemo ovak neki klasič, mislim da... A? Dođu za muši zeke, sad će u... Kaže, Merry Christmas. Uzet ću i taj. Uzet ću... Ja kažem, uzem posebno jer ne znam, će mi biti dovoljno. Šta mi nije sjeti da ja uzem se u šta? Da je... Zašto ti ne snimaš? Ja? Da. Imam ljubav, ali ko? Ovo razmišljam o ovom, ovoj kutiji. E, to je lijepa. Ajde. Ne, nestala. Če da kupim čarape crvene. Ko, ne, kupim jedne rukavce plave i jedne crvene. Stavim si ovakve okay, kao za ruke i to stavim na Instagram i kao ja imam curu. Ti vratku. Vratku ti, vratku. Razumijete? Razumiješ? Razumiješ? A gdje je kutija? Eh, tu. Palica. Moja kamera gleda negdje. Evo uzmaš ovo tu malo ovak da čefi kao... Ko te zorom budi... Ne. Pa dobro da ide. Zemljaj, koga, koga ti majka... Vjenčanicu sprema. Ajde, javit ćemo se. Kupili smo šta treba. Idemo još dalje lagano u trgovine. Traje još par stvari kog nije baš sve šta treba. Alo biti još malo pago. Ovo, ali ćemo kod na gdje ćemo da vrš biti. Ajde, ćemo se. Stavimo račune, sad smo kupli. Da malo...
račune da pogledamo. Super sport. Germanija. Jel prošlo šta? Da. Može je praza baterija. Ima 84%. Ja stari mobitel imao sam. Onaj mi je ošao za punjenje. Kak misliš ošlo? Ne može puniti. Jel da? Da. A šta ti radiš njim? Vidj pička sjedi iza. Ništa, idemo negdje. Bih mogao ni tako što ne mogu ni sam. Tebe voli. Majster, može do Lidla? Može. Može. Imat goriva do Lidla, malo. Ko štić, bak, bak. Bog. Kupli smo šta trebamo, idemo sad malo nešto, točno ja si idemo nešto pojesti i Josi mora još nešto kupiti. Dakle, još nismo kupili šta trebamo, već 6,5 godina smo kupili šta trebamo, ali nismo kupili šta trebamo. Ne da vidimo se, ha pa pa! Mali Josip. A nekad sam bio već... Tako brzo drev. Ovo vidite ljudi, sad smo došli kod Patrika. Sad smo došli kod Patrika, kao što vidite neki ultimate setup, nešto. Kao nešto, neki tep. Neki tep, Lim? U biti, sad smo došli tu, malo ćemo baciti Fife. Evo, čekaj da, tu svjetlo zbolje. Sad ćemo igrati malo Fife, zabavati tak malo i onda kasnije kući. Ne. Malo će vjerojatno upaliti live. Ne. Šta možda? Dobro, upalit ćemo live. Kod njega na kanalu. Tako. I poslije Fortnite. Ti. Ništa, ajde, čućemo se kasnije. O, ljudi, izmučili. Jeste. U biti, sad smo bili tu malo. Da smo igrali FIFA i nismo. U biti, idemo sad kuć, pa... Vidjeti se. Evo ga, došao sam kuć, jednom i... Ne znam, eto. Bilo je zanimljivo, barem meni, ne znam koliko vama, ali eto. U biti idem sad lajvat sa Lukom i Patrikom. On će se sad negdje lajvat, Patrik i ne znam, eto. Bacite like, bacite share, sub i svaki dan sam malo te na lajvovi, tako da budite na lajvovima nekad. Ajde, zdravo.